Patrick Mina. Idemo dalje, bum, tras. Ovo je sljedeći top. Ja, iskreno, kad sam vidjela ovu majicu, mislila sam da je kao ona... Ček, sad ću vam se doneti. Evo je. Mislila sam da je kao ova i potpuno sam se ono uplašila, rekao, ja nisam valjda failovala opet, pošto sam je platila 1290. Ali nije kao ova. Možda je malo sličan taj materijal, ali nije, jer ako ste gledali video, rekao sam da sam se jako razočarala, ovo nema nikakav, znači, lining dole, niti bilo šta, ali sam je ostavila, ajde, znači, rekla sam sebi, nemoj vi nabiti, znači, ono, razumeš, prepuna nekih, razumeš, načela, itd., kako se to zove, ono, ne kompleksi, nego predrasude, nego ćeš lijepo na zimu, preko nekih rolkica, kao što je nacrtalo tamo na sajtu, lijepo ćeš ti da napraviš neku kombinaciju, tako da ovo ćemo vidjeti u budućnosti šta će biti. Uglavnom, mekši je materijal od toga, nije kao ima, kako da kažem, ima streča u sebi, mnogo više, mnogo je nežnija, itd., itd. E sada, boja i nije neka moja omiljena, ja stvarno ne volim ove ovako lavande, mene ta boja, nisam ljubitelj te boje, ali ovdje ima dosta sive i onda nije to kao ona neka ljubičasta boja lavande, kao recimo ljubičasta, više kako bi ovdje radno stoji. Ta siva nekako mu daje neki moj flair, na brzaka sam je samo uparila svojim mojim, iz kojih ne izlazim, razumeš, farmericama, nemam pojma, uglavnom nešto duboko ide uz ovaj top, po mom mišljenju. Jako dobro drži grudi, znači nemam nikakav problem da se krećem u ovome, stvarno da, nema šanse da bi mogla grudnjak da obučem na ovo, nema boga, od sad tu bi došlo do eksplozije. E sad, leđa su ono što me u stvari, ne mogu kažem, najviše oduševilo, ali ekstra mi je. Imaš ovu traku koja se rastegne, koja je jako prijatna. Znači, uopšte ti se ništa tu ne useca u tebe, nemaš nikakav taj osjećaj ono kao da te kolje nešto ili bilo šta, čak šta više i ovo isto, to vam nisam rekla. Znači, ceo ovaj lining je baš onako udoban i prijatan za grudi i ove me uopšte ne seku, vrlo su komotne i obzirom da je ovo sve duplo, znači double lining, poduplano, onda ove ne seku ti se ove na ramena, naš bretele, jako je prijatan top, mogla bi ladno, bez problema ovako da izađem i da hodam i da znam da mi ništa neće ispasti, da se ništa tu neće ove skupuzati gdje ne treba, tako da eto, to je to, jako lijepa bojica, također onako basic, možeš da je uklapaš uz sve i svašta i eto, to je to, preslatka kombinacija od gore, gornjak, neki pullover, neki džemperić, crop top ili dusi, šta god nešto, onako da ako hoćeš da se pokriješ malo, inače je brutalna, ali leđa su premoćna. Leđa su mi tako romantična, ne znam, jako mi se sviđa. Znači S je veličina i 1290 i još jednom da vam prikažem taj materijal. Znači imaš utisak da je kao ovaj, ali nije. I to pričam samo za vas žene koje ste možda kupile ovo pa ste se razočarale kao ja. Nije, ovo je vrlo, vrlo, mnogo je mekše i poduplano je, znači apsolutno nemaš problema ni sa čim. Tako da to je to. Ovo mi je totalni thumbs up. Idemo dalje. Ok, mine, ovo je sljedeća majčica koju ću vam pokažem koja se providi i nažalost ovdje moraš da pučeš grudnjak. Ja ću sad da nađem neki onako laganiji grudnjak i da vam probam, samo sam htjela da vam pokažem kako kako stoji bez, recimo ako ćeš da nosiš po kući to kao neki loungewear je jako izuzetno prijatna, ali idem probu grudnjak. E ovako sam ja to zamislila, to je ovako bilo u mojoj glavi. Znači da tu majčicu upašem u recimo moj šorcić koji je hiper kratak i hiper seksi i onda to bude ovdje kao nabrano, razumeš, i bretelice i to bude to. Ali ne dopada mi se čak, znači ni uz ovaj najobičniji pamučni grudnjak, možda kad...
Nemam, znači imam jedno, ali mi je mala, znači ugovorila sam se. Ove, možda onaj bralet, onako neki čipkast ili nešto jednostavnije, onda bi možda išlo, put mi pa mikrofon, ali ovako ne, ne znam, ne sviđa mi se, mnogo lepše izgleda bez grudnjaka, ali ja naravno vama ne mogu to sad pokazati, niti mogu ići u tome napolje bez grudnjaka, nema šanse, ali sviđa mi se što je tako široka, sviđa mi se taj pamuk, to je tako neki, to piše kao pletena bluza na sajtu, tako je oni zovu i stvarno kao da je neka tanka neka, ne znam, mislim, kažem, kao džemperić, neki ultra tanki, plus došla mi je sa ovim, sa ovom, gdje je, s ove strane, s ovim ovako detaljima, kao da je, vidiš, dobro, to cečeš, ok, ajde, nije nešto, ne znam, sviđa mi se taj fazon tako da malo to izađe, razumeš? Napolje, ali ne sviđa mi se s ovim grudnjakom, ne znam zašto, nešto mi fali. Možda je samo pogrešan grudnjak, ne znam. Ali bluzica sama za sebe je preslatka. Bluzica mi se sviđa mi se ta boja zelena. Nešto mi fali. Ok, idemo dalje, znači, ovo je sljedeća majčica koju sam uzela, ne znam gdje, nema uopšte onu cenu i ne mogu da setim koliko sam je platila, ali znam da je ima još uvijek na sajtu, tako da svakako ću vam ostaviti ovaj link. Ova majčica je predviđena da se nosi bez grudnjaka, ima ovdje skroz podupono sve, vidiš, ovaj deo preko grudi i zato sam je obukla bez, ali i dobro drži, ne mogu da kažem. Ali ne znam, možda bi mi lepše bilo na grudnjak. Mada, ko će se sad bodrovati s grudnjakom? Dobro je, dobro je i bez grudnjaka. Dobro je, ne mogu da kažem. Da, ovo je malo duže. Nije ono crop top, vidiš, malo ide preko. Pošto ja non stop nosim nešto high waisted, onda mi malo to ide preko, pa bi možda morala malo da mu ga dam ovako po nekom upasavanju. Ne znam. Jako je prijatna, sve je poduplano i bretele su duple, sve, tako da je ona cool, u pitanju znači pamuk, nije stretch kao limitless kontur, stalno sa tim poredim sve, malo je više onaj što će se raskerebečiti, bar tako imam neki osjećaj, leđa su isto kvadratna, kockasta, i šta ja znam, nude bojica, lijepo se slaže sa svim. Samo me malo nervira ta dužina, znači to mi iznervira, ne znam zašto. Ove, eto, to je to. Nemam što da vam kažem, basic, preprijatna, ultra mega thumbs up, preporuka, superiška. Čak i ovdje nemaš neke ono da ti ispadnu bubis, nego je baš onako cool. Ok, mine, idemo dalje. Sljedeća majčica je meni, znači čim sam vidjela ove nove boje koje su izašle, poludila sam, htjela sam odmah kupim sve, međutim, znači, nisam zadovoljna, moraš da nosiš grunjak, to mi je u startu, znači, da, iću sam. Moraš da nosiš grunjak, to mi je u samom startu, znači, minus, zato što ovako, tanak pamuk, sad moram da nađuđim sve živo i da se kuvam, ne volim to, volim opciju, ako ne moram da ga nosim, da neću da ga nosim i to je to, razumeš? Tako da samim tim meni ona odmah spada u neki loungewear da ga nosim po kući, što je sasvim ok, jer je pamuk ultra prijetan, ali je ultra tanak, vidi ovo, znači hiper tanko, boja je predivna i ima ove divne učkure sa strane koje, znači ne znam, to oni zovu ruching ili tako nešto, to ti možeš da podesiš, jel da ti bude kraće ili koliko god ti hoćeš da ti to bude, ali šta ja znam, ne bih ga ja dirala ovako, ima onako kockastija leđa, ali kažem još jednom, nisam, znači tanak je jako taj, nema šanse da ga nosiš napolje i da
bez grudnjaka, ne znam, a to mi nekako bez veze, baš sam... I iskreno ti kažem, nešto mi se ne uklapa sa drugim stvarima. Sad sam ga probala na ove široke pantalone, ne znam, nisam nešto. Možda na neki šortić ili tako nešto. Nemam pojma. Uglavnom, boja je prelepa. Eto, to moram da kažem da je boja fascinantna. I to je to. Ali ne volim što mora da se nosi grudnjak. I ovo mi je jako lepo. I to je to. Koliko sam zaplatila? S 900 dinara. Dobro. Okej. Okay. S obzirom da je prijatno, nosit ću ga ovako da uživam sama sa sobom u sebi. Sada vam ne bi isprobavala i ovaj drugi. Da vam ne bi probala sad i ovaj drugi, bukvalno je identična majčica u identičnoj veličini. Kupila sam je i u ovoj boji. Znači, ja kad vidim ovo maslinasto, znači ne mogu bez toga. Tako da ista veličina sve, samo što je zelena. I to je to. Evo materijal, još jednom da vam pokažem. I to je onako baš tanko. I to je onaj tip koji su kerebeći. Možda će se i ove pretele posle nekog vremena. Jer vidim sad već da su, vidi, totalno su onako nežne. Da. Ovo je definitivno da se nosi onako unutra i da se opustiš, apsolutno. Idemo dalje, znači ovo je sljedeća majica koju vam pokažem. Probala sam je prvo na grunjak, ali odvratno izgleda sa grunjakom, znači kao užas. Ovo je mnogo bolja varijanta, probala sam je prvo što sam mislila nema šanse da ih drži i nema šanse da mi bude okej, ali u suštini jeste, nije tako loše, nije ono sad nešto, ne znam, sjajno da imam neki hold, ali osjećam se slobodno da mogu, ono, da zaplivam. Nije strašno, možda ne bi sad mogla trčati u tome i šta znam, ali onako casual za neku šetnicu, što da ne. Boja je predivna, znači boja je fantastična. Ovdje na kameri, u stvari na monitoru, meni izgleda nekako više je kao crvenija. Uživo je mnogo više onako tamno ljubičasto movi boja. I prelepa je. E sada, minus je to što je materijal užas. Materijal je neki dno dna. Ove su onako dosta grebo, ovaj sam šav ovdje, ovo grebe onako na kožu. Razumeš? Ali opet s druge strane, ove su dosta nežne, vidiš, nije onako da je zategnuto pa da mi sad tu kolje. Okej. Ovaj sam neki satin stretch, nešto, ne znam ja šta je to. Nije onako loše, ne providi se, ali dosta je tanko. Eto, to mi je najjednostavnije objašnjenje. Ima u divnim bojama, ima neka plava, prelepa boja. Ovo je nijansa. Hoću više prestati s nijansama, nije senkavina, nije paleta. S veličina 1290 sam joj platila. Slatka je, šta znam, moram malo da srastem sa njom. Definitivno ne ovo. Recimo, uz ovo ide nešto zeleno, ovako kao što je ova haljina, vidiš? One moje zelene pantalone, piše savršeno uz to. Ili tako nešto, ne ove farmerice koje... Mogu vam reći, što duže gledam, sve mi se više sviđa kako mi pravi siluetu. I ovo, da, ovo isto ne kolje dole, ovo je ovdje deo, na stomaku je prilično onako nježan, sviđa mi se, što duže nosim, to mi nekako više, da, odgovor je da, sviđa mi se. To je to što se tiče Zare, Gmine, ovo sad što vam pokazujem sam kupila u HM-u, ovo je majčica koja je onako skroz do gore, moraš da nosiš grudnjak jer je ultra providna. Ali mi je preslatka! Totalno mi je cute i girly, pogledaj koliko je cakana. Ide na crop top, ali malo je onako duža. Što meni ne smeta u ovom slučaju. Ne, sviđa mi se. Jako mi se sviđa što ima to tu kao neku malu rolkicu koja je gore skroz onako krivudava kao ovo. Ja ove stvari obožavam. Ovo ovako, to i na kupaćem i na svemu to kad vidim po pizdi, znači obožavam to. Sviđa mi se ovaj kao šav što ide sa strane,
pogledam i frizuru želim, što ide napred. I ovaj, i boje, to je kao neki taj, onaj taj daj, ali nježni, nježni, onako pink, belo, ali pink, onako ona ugasla pink. Tako da sviđa mi se, da uključujem ovo možda, možda ćete bolje vidjeti. Prezlatka je! Pre-cute. Uz onu moju belu tašnu, super bi se slagalo. Tako da, to je jedna stvarčica koju sam kupila u H&M-u juče i sa kojom sam zadovoljna. Ok, ovo je sljedeća majica koju sam uzela u H&M-u juče. Obi sam platila po 1000 dinara. Jel' tako? Šta ovdje kaže? Da, 1200. Ajde, to je 1000 dinara. Imaš ovdje kao neku rolkicu i materijal je onako kao onaj fazon, kao ona moja u tufne koju obožavam. Znači, ta mi je jedna od omiljenih. Naravno, kad sam vidio ovaj Del Boy Leopard print, šta je već, znači ja poludim. U stvari nisam ja vidjela, nego je vidjela Fliki, ona mi je našla ovo, razumeš? I fora je, znači to sam pala u nes, kaže ona, i onako stoje i sad ona meni rekao daj mi M, ono neka gigantska, daj mi S, ono gigantska, na kraju sam uzela XS. Ne znam zašto, ali jako je širok kroj ove, a ja ne volim da mi ako je, znači, body rolka, onda će da bude body rolka i to je to. Jako su dugački ovi, vidi ovo. Znači, možeš da ideš ovako full on, bez problema. Tako da stvarno ti treba broj manje. Ako si M, uzmi S itd. itd. Ja sam je ovako sad ostavila, ali ona je full on dugačka, znači nju možeš baš onako da fino upašeš, recimo i na zimu, da je nosiš ispod džempera ili neke kombinacije da praviš. Jako je ove, i onako je taj print ide više na hladno, čekaj da uzim, ja samo palim, gazim i palim, e, vidiš onako ide više na hladnu, nema toliko brown, nego više ima onako neke sivkaste, bele, nešto na taj fazan. Jako mi se sviđa i dosta je dugačka i ova rolka. Da, jednostavna je, prilično jednostavna, ali ove, ali to je to, definitivno ne ide na ove farmerice, jel? To je stvar ne na ovaj kajš. Nemam pojma, uglavnom izuzmite donji deo, znači, neko vam radi mašta, uklapaš dole uz nešto što je tebi. Jako mi se sviđa, jako. Jo bože, pogledajte ovu divnu frizuru. Uglavnom, to je to. Ok, mine. I treća stvar, što i dalje gledam ovdje, treća stvar koju sam uzela u H&M-u jeste ovaj predivni krem Nude ranac, koji je prelep. Prelep, oh. Majko, ovo moje svetlo, znači. Koji je prelep, uzela sam ga zato što, čekaj, možda da se udaljim. Će se bolje vidjeti, vernije boja. Uzela sam ga da mogu da mi budu slobodne ruke, jer većito nosim moje neke tašne, idu mi na živce, pošto ja uvek u tašnu stavim 200.000 tona stvari, uvijek mi sve treba, 5 vrsta maramica, 5 vrsta lip gloseva, 5 vrsta vode i ne znam nija šta sve ne nosim unutra, pelene i ostalo. Zezim se. Uglavnom, trebao mi je ovako jedan mali rančić da imam, koji mogu uz sve živo da uklapam. Sad ja njega kad stavim, evo viš kako on. Svaku uklapa si uz ovu ruku. Brutalno. Uglavnom, platila sam ga, koliko sam ga platila? 2.699. Ima u crnoj i ima u sivoj. I to sam se jako dvoumila za tu sivu, zato što je jako lepa. Ali ja više volim ovu nekako nju da ide na toplije. Ne znam, nekako mi je, bolje mi je. Ovo je kao neki suede, a ovo je onako kao koža, jel? Super su ovi, kako se zove, šta je unutra? Super su ovi cipzari. Da, super je cipzar, znači možeš to lijepo da staviš. Ovo imaš samo jedan ovdje sa strane, otvoraš sve. I ima onako prilično mjesta i ima ovu kao postavu, to mi se sviđa. Tako da, eto ovako, izbliza samo malo da vam... Čekaj, ja obožavam se. Evo ga,
Ovo je sad 45. kolorit. Nebitno, uglavnom. Uglavnom ovako izgleda. Znači, detalji. Jako je lep, sladak, mali. Bili su i neki manji, ali bio je neki mali presladak, kockasti, fantastičan. I vidjela sam u Berškoj neki mali plavi, ali taj je onako, znaš, ako uzmeš taj od kocke ili neke druge, znaš, teško da možeš da uklopaš uz druge stvari. I to je jedini razlog zašto sam uzela ovaj njud. Ali eto, to je to. Što se tiče HM-a, pretpostavljam. E, i sad ću da vam pokažem konačno ovo dvoje naočara koje sam uzela. Predobre su, znači predobre. Ok, prvo sam uzela ove crne, zato što su onako, u stvari ovako, pre nego što vam pokažem. Ja imam jako veliku glavu, znači ja ne mogu da nosim naočare koje su one male neke lenonke ili one neke male cat eye, reverske ili nešto tako. Meni trebaju one zukare, razumeš, velike, koje će da prosto prave ravnotežu sa mojom glavom, razumeš? I onda to moraju biti ove krupne. Reci kako su dobre! Brutalne, kad sam ih stavila, reko da li je moguće, znači predobre su mi. Zato što tačno mi se ove, ja ne volim kad mi se vide obrve, znači to apsolutno ne volim. A pogotovo nekad kad mi naočare pokriju obrve, ali su male. Pa onako tek malo, onda mi nekako još veće izgleda čelo i sve živo. Znači ne, ove su mi savršene, savršene. Jako sam zadovoljna. Tako da sam uzela ove crne, da ih imam onako uz sve i svašta, da uklapam. Joj, kako su dobre. Ove, da mi bude onako, što se kaže, za sve. I uzela sam ove jedne, ove nisam mogla da odolim. Znači, ove kad sam videla, prelepe su, prelepe. Ove idu onako malo na nešto brown. Na nešto malo. I čini mi se da su ove malo možda čak i veće od ovih. Ili tripujem. Ne znam, ali mi se jako dopadaju. Izuzetno. I sviđa mi se i ovo staklo, koje nije, mislim staklo, nije onako previše žuto, previše brown, previše tamno, savršeno. Tako da, eto, to je tog mine. Ove su mi baš onako statement. Recimo uz red lips. Zamisli ove cvikere uz red lips. Brutalno. Tako da to je to, mine moje. Znači sad sam vam sve pokazala i baš mi se sviđa ova rulka. Bože, tako neke stvari jednostavne, ali nekako dobro se uklope u sebe. Tako volim to kad nađem tako nešto. Ovo definitivno mogu zakonim. Fliđi što mi je iskopala kad je podigla, ja rekao print. I'm in love. Uglavnom, to je to. To je tog mine, nadam se da ste mi uživale. Napišite mi dole neke komentarčiće koji nemaju veze sa bradavicama i ostalo. Tako da znam da vam se nešto dopada, da li ste kupili nešto ili šta. I to je to. Eto, spojit ću sad sve te videe. Ne znam, možda čak ima nešto, jedan deo koji nisam sigurna. Znaš kad više ne znam u onom editu šta sam radila i šta nisam, šta sam spajala i šta sam uklapala. To je to, ljubim vas, obožavam vas i stvarno iskreno se nadam da ste uživali. Eto, toliko ste me uvijek vina, nemoj samo da pokazuješ, probaj, evo sad sam stvarno uložila, žuljam me ovo. Dala sam sve od sebe, znači da vam isprobam i sve boje i sve varijante i donje delove i gornje delove i sve živo. Tako da, eto, to je to, ljubim vas, obožavam vas i vidimo se u sljedećem videu.